čovjek je rekao djeci da ne radi klizalište. Miloše, šta ima? Evo, imam malo neke probleme sa chillerom, pa gledamo da vidimo. Pa šta, neće da radi? Pa ne, nego utiču i vremenski uslovi, spoljni uticaj, recimo ako je temperatura viša nego što pa je. Pa dobro, plus 3 je valjda. Plus 3, da. Ali je sad baš hladno. Pa ja mislim da je čovjek 3. A šta, reaguje ovo? Pa da, on je prati spoljne i unutrašnje, pa... Pa dobro, ali što niste gledali prognozu? A? Pa evo, očekujemo sutra da bude sve u redu. Molim? Kažemo, očekujemo da sutra sve bude u redu. Ma sutra će bude još toplije. Na koliko reaguje on? Na koji plus? Do 10 stepeni može da... Pa sad je plus 3. Nešto sije do njega izgleda, a? Sutra dolaze da provere. A, to je to. Dobro, Miloše, ti si uvek vredan, hvala ti. Kaže, iznenada, pa. Ćao.